Voja, dođe da mi ti nešto kažeš. Evo ga, moj najbolji drug u celoj Kuršumli je Voja. Jesi ti Voja? Jesam. Da čujemo ono što si ti pripremi. Evo, u koju ćemo kameru da gledamo? U ovo ovde. Ujedinjena deca sveta. Sva su deca na svetu ista. Vesela, a u duši čista. Nisu svi jednako ziti i jako bi tako trebalo biti. Dok neka deca prezita hode, druga nemaju ni čiste vode. Dok jedna nosi haline nove, drugo golo u pomoć zove. Eh, što ne postoji neka planeta, gde bi živela sva deca sveta. Tu bi svak bio dobro obučen i uhranjen, a na daleko bi se vidio natpis, odraslima je ulaz zabranjen. Bravo, moj najbolji drug Voja. Evo, on je zbog one dece koja nemaju dovoljno hrane i vode čak pustio prave suze.